neko ko je najviše uticao na nju kao igrača, to je ovaj Predrag Tanacković, profesor ovaj, koji je radio s njom od tog nekog uzrasta kad je prešla iz te pionirske u kadetsku ekipu, ovaj, iz Renjinskog poštara. Odgovornost, tvrdoglavost, jer je strahovito je tvrdoglava i ono što se meni jako sviđa to što se ne menja. Ja mislim da sam ja od Beograda do Zrenjina plakala. A to nije svojstveno meni, ali jednostavno meni je bilo toliko teško do što jedno dete ostavljam potpuno samu u Beogradu. Znači, u ogromnom gradu, ne znam, baš mi je bilo jako strašno. Za mesec dana je trebala napuniti ovaj 14 godina, ona je dobila poziv za kadetsku reprezentaciju i s tim da ide na pripreme. Ja sam bila u bukvalnom smislu te reči euforična. Kao i svaka baka, ovaj baka, baba, to što ja volim da se zovem baba, kažem, vidi, ja ću da kvarim, a vi popravljajte kad odete kući. Ja sam Edita Brkočević, majka Jovane Brkočević, evropske šampionke u odbojci. Ona se rodila u 6:35 ujutru 5. marta. Bilo je ono, ajde dobro, gotovo, idemo kući. Mislim, to otprilike tako. Ništa specijalno, ništa posebno. Sećam se samo da ovaj, ono što mi je bilo jako upečatljivo, da kad sam je videla, da mi je bila jako smešna, jer onaj mali stomačić, glavica i one ruke, noge, ličila mi je na pauka. Onako, ali je bila slatka, baš je bila jako lepa beba. Ona je spavala, sisala. E onda kad je počela već da puzi i to, onda već više nismo mogli da je nahvatamo. Ovaj, ali bila je jako, jako dobra beba. Bila je jako povučena, čutljiva. Ono što je jako volela, volela je da se igra u dvorištu, na polju, znači da se trči za loptom. Ako mogu neke fizičke aktivnosti, u smislu mi smo pravili prepone po dvorištu, tako da se oni igraju, da se tu preskače, da se takmiče. Volela je da ide na jezero, pošto u blizini naselja u kome smo živeli postoji prirodno jezero Peskara i tu smo išli redovno da se kupaju i tako dalje, da se igraju. Kao jako mala je naučila da pliva i to je bilo ono, baš za nju. Uvek je bila i kao mala i kao devojčica od 3 godine, ona je bila ozbiljna. I ona je sve svoje obaveze i kao mala, znači, prihvatala da ona to mora da uradi, nije bilo tu pogovora, nije bilo tu hoću, neću, ona to uradi, pa sad da li joj se to sviđa ili joj se ne sviđa, ona to odrađuje. Tako da je tako i sa školom išlo, mislim, ono, baš je bila odgovorna i ozbiljna i bila je dobar učenik. A ona je prije toga trenirala ovaj, košarku. I pošto je tu bilo nekih problema u Zrenjaninu, nešto se tu nije baš lepo poklopilo. A bila je izuzetno visoka i bila je za glavu i povišlja od svih svojih vršnjakinja u razredu i u školi. Onda meni je bilo jako žao ovaj, da se ne bavi ničem. Tim prije što je bila uvek ekstremno fizički aktivna. Sasvim slučajno sam profesora Vukovića srela mi ovaj, na ulici i pitala ga i on me uputio gde da je odvede. Mi smo otišli, naravno tu je bilo neću. Međutim, ovaj, posle kratkotrajnog ubeđivanja smo otišli u školi odbojke, u toj školi Petar Petrović Njegoš. Radio je jedan mladi čovek, Slobodan Boba Nišević, koji je u stvari nju naučio da voli odbojku. Jako je lepo primio, ona se tu osetila posle vrlo kratkog vremena kao riba u vodi, jer je osetila da je tu među svojima. Neko ko je najviše uticao na nju kao igrača, to je ovaj Predrag Tanacković, profesor ovaj, koji je radio s njom od tog nekog uzrasta kad je prešla iz te pionirske u kadetsku ekipu, ovaj, iz Renjinskog poštara, koji je izvlačio iz nje neke maksimume što se tog
i ljubavi i talenta i sve, ali su svi na osnovu njene visine i na osnovu njenog karaktera prvenstveno govorili da je ona talenat i da će biti od nje neki igrač, ne na tom nivou, ali neki igrač. Odgovornost, tvrdoglavost, jer je strahovito i tvrdoglava i ono što se meni jako sviđa, to što se ne menja. Ona se apsolutno nije promenila od prvog dana kad je recimo, ajde, kažem profesionalna karijera, od kad je otišla u Beograd. Nikad nije rekla ne mogu. Znači, uvek postoji neki moment kad čovek dođe do granice svoje izdržljivosti, ona je i tu, kaže mogu, samo mi dajte 2 minuta i ja ću da nastavim. I to mi se ne sviđa, što nikad nije dala sebi odmor, sebi odušak da stane, da se odmori, da prizna da joj treba pauza. Jes, prilično stroga. Suprug je igrao rukomet i on je bio u Italiji. Mi smo u nekom momentu, kada je Jovana trebala da krene u školu, mi smo se vratili nazad za Srbiju. Bili smo tamo svi zajedno u Italiji i onda smo se nas 4 deca i ja smo se vratili da bi deca ovde išla u školu. Takav je bio sticaj okolnosti, suprug je morao da ostane tamo i to. Mi smo bili ovde sami, verujte da sa 3 male dece, jer razlika između njih, svo 3 stanu u 4 godine, znači jedno drugom do ušiju, stvarno je trebalo izgurati. Međutim, napravili smo neki sistem, neki režim, sve je to bilo super, onda kad dođe tata, onda to onda naravno opšte rasulo, svi su sreći, kao je došao tata, idemo na pecanje. Ali morala sam, i takva sam inače po karakteru, ili radiš ili ne radiš ono što imaš kao obavezu, tako da ne može između. To je bilo neko juniorsko prvenstvo gde sam ja verovatno bila glasnija od svih ostalih roditelja, da me je ona pogledala u fazonu, ajde sad dobro čuti. Uglavnom, ona je otišla za Italiju, posle mesec dana ona je pričala italijanski kao da je ceo život provela tamo. I jako se dobro snašla tamo, pošto je to otprilike bio klub vrlo sličan Poštaru Beogradskom, gde je to bilo sve lepo organizovano. Ona je kao devojčica od 15 godina otišla od kuće, otišla za Beograd. Tako da je ona živjela sama, insistirala je na tome da živi sama, da nema cimerku, da nema nikog. Ta ideja o života gde je ona morala da vodi računa, znači o svemu. I o tome šta će da jede, i o tome šta će da kupi, i o tome da se oprale, ispeglale stvari, da ide u školu, da ide na treninge. To su te godine kad treba da bude tinejdžer. Ona nije bila tinejdžer jer je imala toliko obaveza da nije imala vremena za druge stvari. Neću zaboraviti nikad taj dan kad smo je preselili za Beograd i kad smo odneli sve stvari u stan i sve, pomogli joj tu nešto kao ajde malo da se to nešto namesti. Međutim, ona je insistirala da će ona to sama da završi. I suprug i ja smo se išli dole, ona nas je ispratila. Ja ni ne znam. Ja mislim da sam ja od Beograda do Zrenjanina plakala. A to nije svojstveno meni, ali jednostavno meni je bilo toliko teško do što jedno dete ostavljam potpuno samu u Beogradu. Znači, u ogromnom gradu, ne znam, baš mi je bilo jako strašno. Nisam se ničeg bojala. Zaista, imala sam apsolutno puno poverenje u nju. Jedino čega sam se bojala možda nešto, da će u jednom momentu da pukne, jer je ona u tom periodu od 3 godine, 2,5 godine igrala za 3 selekcije Poštara, znači za kadetsku, juniorsku i seniorsku i za 2 selekcije nacionalne, znači kadetsku i juniorsku, a posle je to preraslo u juniorsku i seniorsku i tu sam se možda nešto bojala malo da će da pukne, da je previše. Međutim, ona je to jako lepo iznala bez neke frustracije. Čak nikad nije ni spomenula da je teško.
kad izgubi, a ona je dala maksimum, onda je čutljiva, onda čuti, onda se osjeća povređenom, bar ja mislim da je tako. Ja to tako vidim, zašto i ostale devojke nisu se potrudile. A kad izgubi, a svesna je da je ona kriva, onda je jako besna na sebe. Mislim, ne kriva, nego da je mogla više da pruži, onda je jako besna na sebe, ali nikad ne priča o utakmici i naučili smo, znači, prvi dan, dva posle utakmice, da li se izgubilo ili pobedilo, niko ništa ne pita. Tek posle dva dana možemo da pričamo na tu temu kad se njoj u glavi slože sve kockice. Kad je bila mlađa i kad je bila mala i šta ja znam, onda su to bile neke burne reakcije, naravno kao i svi roditelji kad su im deca mala, jako žele da ta deca jel pobede i ne znam nija šta, pa sam bila onako dosta burna i glasna, međutim kako je ona porasla, tako sam ja naučila da budem primerena, pristojna, da navijam onako u granicama normale. Ja se sećam samo jedne situacije kada je ona mene pogledala. Ja ne mogu sad da se setim da to je bilo neko juniorsko prvenstvo gde sam ja verovatno bila glasnija od svih ostalih roditelja, da me je ona pogledala u fazonu ajde sad dobro čuti. Ja sam bila oduševljena jer je ona otišla u Italiju u jedno prelepo malo mesto, Conegliano, blizu Treviza. Oni su kao mali išli, bili u Italiji i išli su u vrtić u Italiji. I ovo dvoje starijih, ovaj mali je bio jako mali, su jako dobro govorili italijanski, znači perfektno su naučili naravno u vrtiću i svašta nešto. Međutim, naravno godine, koliko god da smo suprug i ja trudili da se to drži naravno, idu ovde u školu, u vrtići, ne znam ja, društvo, tu se jako malo koristilo, bez obzira i na satelitsku i na kablovsku i na... Ali izgubilo se to. Uglavnom, ona je otišla za Italiju, posle mesec dana ona je pričala italijanski kao da je ceo život provela tamo. I jako se dobro snašla tamo, pošto je to otprilike bio klub vrlo sličan Poštaru Beogradskom, gde je to bilo sve lepo organizovano, upakovano, porodica, devojke su bile tu približno istih godina. Nivo je odbojke je bio prilagođen jer ona je još bila mala, još je bila početnik, to je bila A2 u Italiji. A svi znamo šta je italijanska liga i sve to i onda i sad. Tako da i onda su oni ušli u prvu ligu i tako da je taj korak bio jako dobar i jako sam bila srećna što je tako odlučila umjesto da ode, ne znam, nije u neki veliki klub gde bi vjerovatno sedela na klupi, što automatski znači stagnaciju, znači ovo ipak odmah je igrala svo vreme, bila je u prvoj postavi, imala je dobrog trenera, dobri sa igračice i tako dalje. Tako da sam bila jako, jako srećna što ide u Italiju. Kad je proglašena za najkorisnijeg igrača Evropskog prvenstva u Beogradu. To je moment kad mi je stvarno bilo onako, baš su mi suze krenule, ja sam se potrudila da to onako baš ne vidi svako. Ta medalja se očekivala. I svi su znali da će da je uzme. Mislim, meni je jako žao što nije uzeto i zlato jer je trebalo da se uzme realno. Dalje je bio 3. ili 4. februar 2002. godine kad je došao taj profesor Predrag Tavnacković i pitao me je li plaćaš mu štuluk. Zašto? Ona još nije napunila 14 godina, imala je za dva meseca je trebalo, za mesec dana je trebalo napuniti 14 godina, ona je dobila poziv za kadetsku reprezentaciju i s tim da ide na pripreme. Ja sam bila u bukvalnom smislu te reči euforična. Šokirana, jer realno ona je jako kratko trenirala pre toga da bi došla do tog poziva. A ona je bila istovremeno i ponosna na sebe i čini mi se i malo uplašena, šta sad, šta je sad to dalje. I istovremeno strahovito sam uverena da ona to može.
Ava ona ima taj stav generalno, ja to mogu. A ja sam bila potpuno euforična, ja sam bila van sebe od sreće. Kad je rodila unuka. E onda sam bila najponosnija i onda sam bila najsrećnija. I mislim, to je generalno. A što se odbojke tiče, ne mogu da se odlučim da li u Beogradu posle evropskog prvenstva ili kad je osvojila sa Vakif Bankom Ligu šampiona i proglašena za MVP. Jovana Brakočević. Odličan servis Monike Molnar. Može li Jovana Brakočević? Može! Diže Maja za Jovanu Brakočević. Ne može da se odbrani Maren Brinker. Kad je proglašena za najkorisnijeg igrača evropskog prvenstva u Beogradu. To je moment kad mi je stvarno bilo onako, baš su mi suze krenule, ja sam se potrudila da to onako baš ne vidi svako. Ona je u tom momentu počela igrača. To je moment kad sam bila emotivna na njenu uspuno. Ovo su zaista istorijski trenuci, ne samo za naš objekt, za naš sport, za našu zemlju. Za mene inače važi da nisam emotivna, da ne pokazujem, ali to je samo spolje. Znači, ja kad ostanem u četiri zida, to je već neka druga priča, ali to bi zadržala za sebe. Ona se vratila u reprezentaciju i otišla u Rio 7 meseci posle porođaja. Znači, to je bio jedan tempo treniranja i vraćanja u formu kako god ludački. To je isforsirano. Najstrašnije, ja sam išla sa njima, sa reprezentacijom, išli su u bar na pripremi, ja sam išla da čuvam Vikija, da bi ona mogla da trenira. On je bio beba, mislim, par meseci. Za mene je to bilo normalno. Uopšte nisam razumela zašto se ne bi vratio. Ako se ona osjeća dobro, nema nikakvih posljedica. Što se kilaže tiče, nije se ugojila, ništa specifično. Ona se vratila, mislim, posle mjesec i 10 dana na teren, posle porođaja. Ta medalja se očekivala. I svi su znali da će da je uzme. Mislim, meni je jako žao što nije uzeto i zlato, jer je trebalo da se uzme realno. I svi su znali da će uzeti medalju. Znači, to nije bilo uopšte neke dileme, jer je to bila nenormalno jaka reprezentacija u tom momentu. Sa takvim igračima na svim pozicijama, znači da je to bilo sam svetski krem od Bojkaški je u toj reprezentaciji bio. Jako sam bila ponosna na nju što je otišla, što je uspela da se izbori posle trudnoće i svega toga, da se izbori, da ode tamo. I bila sam jako ponosna i jako sam bila srećna što eto, ispunio je se san. To je nje bila njena treća olimpijada i što eto, osvojila je medalju i mislim... Jovana Brakočević! Ona je taj pravi doček na balkonu doživjela samo kad se vratili iz Japana sa svjetskog prvenstva. A ovo poslednje kad su došle iz Rija, ne znam. Uopšte mislim da čak ni one devojke nisu imale osjećaj da su na balkonu. Jer ono nisu bile na balkonu, bile su na platovu ispred. Svi su bili tu zajedno, je li tako? Tako da, mislim da su ona stara vremena kad su išli baš gore na balkon bila mnogo lepša, mnogo i ona je to doživjela i drago mi je što je to doživjela. Kad gledate od ozdo, deluje onako baš impozantno i baš onako da im se divite, jer ne može tamo svako da se pogne. E, to je moja čerka i ja tu, ne može da bude niko drugi, to je samo moje. Znači, to je najlepše. Onda kad uporedim to i kad stavim na vagu, onda sam tu negde, ta moje, to što sam ja izgubila, toliko nema težinu u odnosu na ono što je ona dobila i što je ona uradila. Tako da neću da kažem da sam ja ostala željna, imam je, imaću je, hvala Bogu, u celom životu.
ja sam kao i svaka baka, ovaj baka baba, pošto ja volim da se zovem baba, i uvek tu imam konflikt, uvek sam u konfliktu sa Jovanom i sa Marcelom, sa Zetom, jer oni me kažu, pa nemoj, a ja onda kažem, vidi, ja ću da kvarim, a vi popravljajte kad odete kući. Pokušava da bude stroga, međutim, ovaj, Viki je takav mali mangup i tako je umiljat i sladak da sva strogost u momentu pada u vodu, ali je ovaj, jako kreativna i trudi se da ovaj, stvarno sva što radi sa njim da ne bude jednostrana, jednosmerna, ono što se meni izuzetno sviđa, jako malo je televizora, televizije u upotrebi, da ne kažem telefon, i to ne postoji uopšte kod njega u ruci, jednostavno dete, ja mislim da ono, ne razume, mislim razume, zna on da, ali ne znam šta bi radio sa tim, ne bi znao da se igra sa tim kao što deca znaju i jako sam srećna zbog toga. Posle svega ovako kad pogledam unazad, ona je u profesionalnom sportu koliko, 18 godina, 19. Mislim da ima fantastičnu karijeru, mislim da je ovaj, uradila jako puno. Prelepo je. Ja znate kako, ovaj, kad kažete, to je moja ćerka. E, to je moja ćerka i ja tu, ne može da bude niko drugi, to je samo moje. Znači, to je najlepše. Ona je rekla još koju godinu, preko dobro, mislim, to je bilo pre rođendana, ovaj, e onda za rođendan već onako malo pa kao dobro, ali ovaj, ja mislim da će još tu godinu, dve, tri, nemam pojma, dokle god bude mogla, jer zaista se jako dobro osjeća i nema tako nekih povreda, to je nešto sitno, prolazno, nije tako ozbiljno kao što je bilo prethodnih godina, tako da i mislim da je jako dobro ovaj, odgovara ova liga u Poljskoj i da se tu jako dobro snalazi i da bi tu ono, mogla da ne misli da prekine karijeru još uvijek nadam. Mislim, ona još misli da igra. Jako bi voljela da završi tu školu za dizajn u Bolonji, ovaj, jer je uvijek želela da bude ovaj, dizajner. E sad, moja neka vizija, šta je ono što je ovaj, zašto je ona ima jako puno smisla, to je interijer i jako bi voljela da završi to i misli da je to i neki njen san. Meni je samo žao što ona izgubila deo detinjstva, deo tinejdžerskih godina, adolescencije, šta ja znam, ali ovaj, da je više bila moja, manje bi dobila tamo. Znači, onda kad uporedim to i kad stavim na vagu, onda sam tu negde ta moje, to što sam ja izgubila, toliko nema težinu u odnosu na ono što je ona dobila i što je ona uradila. Tako da neću da kažem da sam je ostala željna, imam je, imaću je, hvala Bogu, u celom životu. Ovo je Jocin prvi rođendan, gdje sam ja bila jako ponosna jer već sa godinu dana ona je hodala, trčala i nije nosila pelene. I ovaj, jako je volela da peva i da igra. Ovo su zimske čarolije u dvorištu kod babe i dede sa braćom, gde naravno Sneško je, tolikog Sneška je samo Jovana mogla napravi. Ovaj mali je bio jako razočaran što se vidi na njemu da je nesrećan, što on nije mogao da stavi šargarepu ovaj, Snešku na nos. Dugo godina smo imali tradiciju kupljanja 1. januar kod babe i dede i onda se skupimo cela porodica, znači moja sestra sa njenom decom, i onda tu napravimo žurku sa babom i dedom. I ove jedne godine moja sestra, odnosno njihova tetka, ištampala majice za svakog od njih po karakteristikama, ko je kakav, po karakteru, tako da ovaj, su bili jako simpatični, slatki i veseli. I naravno morali su da se slikaju tim majicama, tako da je bilo jako simpatično. Još jednom Jovana i pogađa Johanija Gvidecija, ali on je stajao u autu. Pa šta da kažem, ovaj, desilo se, jednostavno se desilo. One i Giovanni Gvideci su u jako dobrim odnosima
nije to htjela da uradi sigurno, jer jako je bila je jako bitna ta utakmica, znam, to je svjetsko klubsko prvenstvo prošle godine dok je igrala za Novaru. Međutim, desilo se, posle su se naravno šalili na račun toga da ga je namjerno gađala, međutim nije, oni su zaista u sjajnim odnosima.